Ovako izgleda rođendanac. Pošto mi je ovo najomiljeniji filter na Snapchatu, morala sam da vam se javim ovako. Danas mi je divan dan, malo se raspedala me. Sometimes wishes do come true. Here is one for you. May your days be many and your troubles few. Rođendan, rođendan, živela, živela i srećna nam bila. Happy birthday, happy birthday to you. Take these roses of red. Ćao ljudi, dobrodošli u rođendanski vlog. Ovog trenutka krećem i idem da probam haljinu koju ću da nosim za rođendan. Haljinu koju ću nositi je iz Vamp studija. To ću da vam ostavim dole link čisto da pogledate, ali ako budem mogla snimat ću vam se malo tamo čisto da vidite. Krećem za 2 minuta, tako da čujemo. And whatever you may do, your friends are here for you. May your days be shiny, your sky the deepest blue. When you're singing from your heart, every day's a brand new start. Make your journey happy and let us all take part. A happy birthday to you. Take these roses of red, lilies of white, and violets of blue. Happy birthday to you. Time to Ovako izgleda rođendanac. Morala sam da stavim sada masku, sad je 3:20. Pre svega, happy birthday to me, danas mi je rođendan i ovaj vlog će biti posvećen samo rođendanu, ako to već nisam rekla u nekom prethodnom segmentu videa, stižu mi poruke pa gledam gore. Znači sad je 3:20, ja sam u žešćoj fazi pripreme, znači imam masku na licu, da ne zgazim pošto sam ribala, mafini su mi urerni, u 4:30 idem kod frizera, zato sam sad stavila masku da ne bih kasnije zeznula kosu. Sad sam stavila ovu masku, kasnije ću da stavim neku od onih koju stavljam na podočnjake i onda ću posle, tipa kad dođem kući oko 6:15 da počnem da se šminkam i da se sređujem. Nenad će da mi donese balone, pošto ne mogu da stignem da odem po njih, tako da on kad bude dolazio s posla poneće mi balone. Mnogo sam bila nervozna sinoć i mnogo mi je bilo loše. Raspoloženje mi je bilo katastrofa i od jutra su kako sam ustala, ali sad se malo već popravilo, tako da već sam žešće zapenila, vidite sami. Idem da držim ovu masku, da završim mafine, posle toga stavljam drugu masku, tuširam se, pot sam oribala i oblačim se, idem kod frizera, naravno verovatno ću vam se tamo javiti. Malo sam vam jako snimala zato što ne želim da vlog traje 40 minuta, a slavim večeras u kafani, u Sokačetu i vodim najbliže prijatelje, tako da vidjet ćete i sami, verovatno ćemo se snimati tamo, tako da nadam se da ćete uživati u ovom vlogu. Pre nego što se raspadne, moram da se odjavim. Friends are here for you. May your days be shiny, your sky the deepest blue. When you're singing from your heart,
make your journey happy and let us all take part. A happy birthday, happy birthday to you. Take these roses of red, lilies of white, and violets of blue. Happy birthday, happy birthday to you. Time to shine like a star. That's who you are, day and night. Moja kuma! Trudna kuma, ne debela, trudna. Imam ring. A happy Živeli? Moram da snimim šta sam dobila za vlog. Znači, a Zrinka je snimila moju reakciju. Happy birthday, happy birthday to you. Time to shine like a star, 'cause that's who you are, day and night, the brightest light by far. Sometimes wishes do come true. Here is one for you. May your days be many and your troubles. Znači, dobila sam Zojevinu četkicu 227 i dobila sam Zojevinu četkicu 232 i dobila sam hudu! Dobila sam orhideje. Znate da se ja ne razumem u cveće, ne znam šta je to. Čekaj da snimim. Evo ga cveće. A čekaj, kako da... I srećna nam bila, živela, živela. I srećna nam bila, živela! Jej! Hoćemo da izvedemo tortu pa da idemo. Nemoj da je sečeš. Greota. Ne, zašto ne? Torta uopšte nije došla tada onda kad je trebalo doći. Ne, torta uopšte nije kao što se ne pražilo. Moram samo da pokažem šta mi je Dejana kupila za rođendan. To mi je moja Deja kupila. Prvi deo pokona, drugi još nije stigao. Pričala sam Gelnema, se mora, pa neću da ti kažem, već sam ti rekla. Neću da ti kažem čela, huda. Devojka je sredila. By far. Glavobolje dragi, ovo moja bravo, ti muškarac, ti si veća žena, nego ja. Kada gubiš umi nasmijanje, ako ti se koja sam za omak ne zbog nje, slaži da si zbog mene nesrećan. Kanske žene dole u Kini, a super čaše u Karolini. Na tamanima da imaš stilu, od pokušenja da dobiješ stilu, da si prvi, da si prvi, i si prvi,
Podelno mi haos pravi, čini se ovani, radi mi. Ti si vidio svud mi poznala, da bi meni dušu uzela, moju propast ne bi videla. Ajmo srci i puls mi, pitaju me, tebe moji pitaju i traže, ma traže, želiš se, traže, mali, traže ženo moja. Gubim stres, ako me ne vrate, bit ću ti prvi greh i zadnja ispopet. Hvala puno društvo, hvala lijepo. Ajmo da nastavimo nešto ovako. Bravo, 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 idemo dalje. Hvala lijepo. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, bravo. Možda sam ko to u paklu tom svoj sam raj našao. Ne vezuj se za to što ne možeš da ostaviš. Iz mladosti odlazim, sa ljubavi se skidam, prestajem, sa tim je gotovo. Odlazim, jer ako priđe bliže, uzet ću taj otrov ponovo. Zbog tebe ja i kabine bi slušala, zbog tebe ja i polu bi prodala, zbog tebe ja i sada bi kuzela. U vatru i vodu ja zloči da bili, i nebo i zemlju ja stoji da bili, i malo bi se plašio kada bi stao. Koliko te volim, koliko te volim, u vatru i vodu ja zloči da bili, i nebo i zemlju ja stoji da bili, i malo bi se plašio kada bi stao. Koliko te volim, koliko te volim. Sve mi tvoje nedostaje, tražim oči kao tvoje. Sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se milo moje. Samo me zudeja i to me sebi pojavoj. Evo ti je stvari sve, samo vozi i ne pitaš to. Još uvek sećam se na njoj, ali to nije tvoja stvar. Valjdaš ti to što si tu, a ne biđi i ugasi žar. Znam, sve jedno srce, što ga proklinje mi kaže, jednom sam usne od čevera i ko će ovo ludilo da potera. Jednom sam iz srca da te izbriše, svako proleće na tebe miriše. Znam, moju košulje ja kupila, znam ukusu sada ja ih ljubila. Ej, znam, si me vidio, noćas mi je
budilo da oteram. Jednom sam probala iz srca da te izbriš. Svako proleće na tebe miriše. Ovo dolazi na večeru, na oprešnjenu večeru ime zrak, druga žena. I sreća tebe tako da razli se da te su veseleno, baš ispod mene. Ovo žuri, da me reši, nema vremena. Će me možda moj u drugom životu. Još volim sve zlato i bez da sve te tura. Hladovi sve znoje i ljubavi sve zleti. Zaledite mi srce, zaledite mi suze. Ne verujem u ljubav i posle dajte svrti. Tek sam sad provala da nisam uključila snimanje. I tako se završio prvi dan mog slanja, imam još 2 dana, sutra i preko sutra. Znači kao Ivkova slava, pa kući dolaze mi gosti kući. Ali to neću da snimam za vlog sigurno. Ovo je kraj mog vloga. Ćao svima. Gledaš samo kaput da se okrene. Oće kaput, aj čao.